Po 24. put u mesnoj zajednici Ranovac održana je manifestacija Ranovački letnji susreti. Pogledajmo prilog. Nama je posebna čast da smo se večeras okupili svi u Ranovcu. Nažalost, znamo prošle godine kakva je bila, nije bilo kulturnih dešavanja. Evo nas ovde, svedoci lepog programa kulturnog. Evo, večeras smo u Ranovcu na 24. po redu letnjim Ranovačkim susretima. Izuzetno mi je zadovoljstvo što je veliki broj naših sugrađana večeras ovde prisutan. Pogotovo želim da pozdravim naše ljude koji žive i rade u inostranstvu, a koji su došli u opštinu Petrovac na Mlavi svojim kućama da provedu odmor. Nama su ovih dana oživeli kako grad, puni su nam restorani, prodavnice, traži se parking mesto višak, ali su nam oživela i sela. Kao što vidite, ovde u Ranovcu je možda i preko 500 ljudi. Sutra je takođe manifestacija u Manastirici. U jedno 4-5 sela se trenutno održavaju sportski, odnosno turniri u malom fudbalu, gde takođe se okuplja veliki broj ljudi. Kamo sreće da ovoliki broj stanovnika imamo u toku cele godine, bili bismo razvijenija, mnogo razvijenija i mnogo lepša opština za život. Ali ovoliki broj ljudi koji je došao u otadžbinu pokazuje da u nekom prethodnom periodu nismo uzalud radili, da smo ipak popravili neke uslove za život u ovoj opštini i da je naša opština privlačna kako za naše građane, tako i za građane iz drugih opština iz cele Srbije, pa čak imamo i neke turiste iz inostranstva. Lepo ste rekli, ovde je vrlo značajno što je veliki broj ljudi iz dijaspore sa nama. Koliko u stvari oni mogu da pomogu da upravo krenemo malo brže onim putem koji ste vi zacrtali, ovim poslom koji ste vi započeli? Pa oni u prvom redu nam pomognu sa samim prometom i uslugama koje koriste ovih par meseci koliko dolaze u velikom broju. Takođe i sam budžet opštine Petrovac na Mlavi se puni onim tempom koji je zacrtan, jer ne zavisi plaćanje poreskih obaveza direktno od ljudi koji su ovde, već zavisi i od prihoda i primanja koje ti ljudi imaju. U poslednje vreme dešava se da mnogi od tih ljudi jednostavno kupuju nekretnine ovde, da videli ste u samom gradu na više lokacija se prave stambene jedinice i to je maltene dok se izgradi stambena zgrada, rasprodaju se stanovi. Ali takođe naši sugrađani ulažu i u neka privatna preduzeća, a ulažu sve više i u poljoprivredu i u turizam. Ono što je obeležje i ove manifestacije, to je učešće mladih. Kako ćemo da i šta ćemo da uradimo, pogotovo danas kada je ova priča u pitanju, da mladi ostanu ovde u naselju Ranovac, ali i ostali naselje na Šovcu? A nažalost, mi nemamo odgovor na to pitanje, jer ovo što vidite, ovoliki broj mladih, posebno dece, to je privremeno. Mnogi, pogotovo u selima, se za mesec dana vraćaju u zapadnu Evropu i tamo nastavljaju školovanje. Mi ne možemo kao lokalna samouprava, nemamo ni tih sredstava, mi jedino što možemo to je da pravimo dobre uslove za ulaganja i dobre uslove po pitanju infrastrukture i turizma, da tu decu privučemo bar tih par meseci da dođu. Vlada Republike Srbije mora da preduzme neke određene mere radi poboljšanja stanja po pitanju mladih i po pitanju rađanja dece. Mi imamo u najavi neke od takvih mera, ne bih sada ja da komentarišem te mere i da se mi kao lokalna samouprava kitimo tim, to nije naša odluka, ali ukoliko budu donete te mere, a čujem da hoće, da će biti 5000 evra za rađanje prvog deteta, mislim da će to biti dobar stimulans
da povećamo natalitet i u našoj opštini Petrovac na Mlavi. Nama je posebna čast što smo večeras prisutni u mesnoj zajednici Ranovac gde se održavaju 24. Ranovački letnji susreti. Sa nama su večeras kulturno-umetnička društva. Ko su društva koje su večeras vaši gosti? Sa nama večeras je KUD Ranovac koji će otvoriti večerašnje letnje susrete, Kladurovo, Ćovdin i Korak po korak Petrovac na Mlavi. Šta ćemo imati prilike večeras da vidimo? Vidjet ćemo, predstavit će se KUD-ovi sa njihovim igrama, također će biti prisutni i vokalni solisti. Prošle godine zbog celokupne situacije susreti nisu održani. Nažalost, prošle godine nismo imali ranovačke letnje susrete zbog celokupne epidemiološke situacije. Drago mi je što smo se večeras okupili ovde i u tako velikom broju i meštana i gostiju naših sa strane. Ko je pored mesne zajednice još pripomogao da se susreti održe? Pomogla nam je uprava opštine Petrovac na Mlavi i sami meštani, članovi mesne zajednice, predsednik mesne zajednice koji nažalost večeras nije sa nama, moram to naglasim, žao nam što Robi nije večeras sa nama. Ovo je jedna od većih manifestacija u Ranovcu. Da li postoji još neka koja se održava ovde? Da, u Ranovcu postoji još manifestacija koje se održavaju. To su poput takmičenja sela, ali ovo je jedna od veoma lepih manifestacija. To pokazuje i to što se već 24 godine održava. To su ti letnji susreti i susret dijaspore i to je po tradiciji zadnji petak u julu mesecu. Baš zato što je puno tu i naših ljudi koji su iz inostranstva došli. Eto, na taj način su ljudi i druže i eto sad da sačuvamo i tu tradiciju i da naučimo decu ka nekim pravim vrednostima. Koliko su ovakve manifestacije zanimljive deci koja žive u inostranstvu? Kada dođu ovde, naravno, oni retko kada i retko gde imaju prilike da čuju vlašku muziku, vlaški govor i da vide sve ove zanimljive igre. A deci u inostranstvu, što sam ja lično primetila, je i tekako interesantno to što te igre, to njihovo sačuvanje tradicije, oni inače imaju njihove jake folklore u inostranstvu, tako da mislim da njima i tekako ovo sve je interesantno. Ja bih želela da vam se zahvalim vašoj medijskoj kući što je večeras sa nama, kao i rukovodstvu naše opštine Petrovac na Mlavi i meštanima našima, mesne zajednice Ranovac.